Pa pre svega, jedva čekamo sutra da izađemo konačno pred našim navijačima. Nadamo se da će biti puna arena, da ćemo osetiti konačno tu njihovu energiju, atmosferu i stvarno nas to raduje i maksimalno smo motivisani zbog toga. Prva utakmica kući u Euroligi, Bayern znamo, dobili su prvu utakmicu protiv Reala, sigurno neće biti laka utakmica, a mi smo gladni te prve pobede i stvarno se nadamo da ćemo sutra izaći, ispoštovati sve što smo danas radili na treningu i idemo na pobedu. Dva poraza u prva dva kola, koliko sve to motiviše da baš pred navijačima ovde napravite pobedu? Pa mnogo, stvarno, imali smo dva teška gostovanja na početku i sad konačno smo kući i to je ono što nam treba, ta dodatna energija od strane navijača da nas poguraju i sigurno da ćemo dati sve od sebe da ostvarimo prvu pobedu.